Dobar dan, Boško, poštovanje. Hvala opet na izdvojenom vremenu i na želji da opet podijelite svoje znanje vezano za Crnjanskog, a i vezano za život uopšte. I da kažemo, najavimo možda neko buduće, pošto smo i prošli put najavili. Ako Bog da, eto, da održimo i predavanje o Dragoslavu Mihajloviću. I opet, ako Bog da, da i sam Dragoslav nas udostoji svojim prisutom. Ako bude prilike, da dođe, ako ne, da ipak govorimo o njemu za život. Hvala puno, izvolite. Dobar dan svima, da se zahvalim Bošku, on nije tu, ali ovu majicu koju mi je MC Trkač poklonio, to je moj sin već mazno meni, se njemu dopalo. Hvala vam na gostoprimstvu, Dalibore, hvala tebi i hvala, kažem, opet svima koji su izdvojili vreme. Ima nas, mislim, 32. Mi koji predajemo u školama, mi vežbamo različite tehnike brzog brojanja ljudi, pa se čini mi se da sam nas izbrojao toliko. Naša današnja tema je Miloš Crnjanski, 26. oktobra, dakle za 20 dana, bit će 125 godina od kako se rodio najveći pisac srpskog jezika od kad se njim govori i piše. Kada je Crnjanski otišao sa ovog sveta, Borislav Mihajlović Mihić je objavio jedan nekrolog i ja se ponekad pomalo sporim sa ljudima koji možda i više vole Crnjanskog nego ja. Ima tu jedna mala istorija književnosti u 20 redova, tu se pominje i Branko Radičević i Vladika Rade i Laza Kostić i svi se pominju u nekom kontekstu te veličine koju su ostvarili, znate. A poslednji koga Mihić spominje u tom nekrologu je Crnjanski, a rečenica je talentovanijeg od njega nije bilo. I lepo je kada to kažem ja, a još lepše je kada to kaže neko ko je pozvan i ko je zaista imao priliku da i uživo svedoči o, hoću da kažem, da i upozna Crnjanskog i da to kaže u nekom vremenu kada je to možda bilo i važnije. Međutim, i u ovom vremenu u kome mi živimo ponekad se odigravaju sporovi i oni su svakako dobri jer je važno da se kaže. Znate, mi živimo u nekim matricama koje su nam kroz obrazovanje, kroz razne druge sisteme, ponekad i nametnute, a čovek možda je najbolje da sam prolazi kroz literaturu kao jedan od delova života, pa da se sam uverava u ono što mu drugi govore. Naravno, postoji i stvar ukusa, samo što postoji i nešto drugo što je važno istaći ovde. Kada se govori o onome što je kultura i ono što je stub i ono što je tradicija, ono što je najvažnije kada je jedan narod u pitanju ili grupa ljudi, onda recimo kada smo mi, može da se kaže svakako Njegoš, pre svega Sveti Sava, a kada je 19. odnosno 20. vek u pitanju, onda se slobodno može reći i Crnjanski. Miloš Crnjanski rođen je u Čongradu, to je jedna županija i jedan gradić na nekih 160 km od Budimpešte, ka jugu, ka nama. U Čongrad je njegov otac bio na neki način proteran, to je bio neki kao mali, da kažem, austro-ugarski Sibir za nepodobne, jer je njegov otac bio jedan čovjek liberalnih shvatanja, neobičan po svojim sklonostima, pretplaćen na jedan srpski list u kome je već bilo i malo marksističkih ideja. Nije on bio neki zaneseni marksista, ali jeste bio čovjek nesputan, oženio se Marinom, čerkom jednog oficira, koji je čerku dao uz bogat miraz, da bi ovaj otac Crnjanskog mogao da plati dugove. I Crnjanski, kada piše mnogo kasnije o svojoj porodici, ima jednu rečenicu koja može da deluje da je izgovara sujetan čovjek što je on bio, prepotentan ponekad, ali ona nekako danas u ovoj perspektivi, kada govorimo o njemu, zvuči istinito. On govori o svojoj majici Marini sa mnogo topline, to je bila jedna mučenica, ona je umrla mnogo posle njegovog oca. Njegov otac je umro kada je Crnjanski bio jako mlad, bio je tek nešto više od dečaka. I na kraju tog teksta on kaže, suprotno onome što se kod nas misli i govori, ja sam oduvek sam sebi bio predak. I sad čovjek kada to gleda izdvojeno van konteksta toga što je ovaj čovjek dao u literaturi, i ne samo u literaturi, može da pomisli, ovo je prepotencija najviše vrste. A možda, ali sa stilom. Kada govorimo o Crnjanskom, najlepša reč možda, ovako za početak bar, jeste neuporediv. Kada kažete, recimo, pomenete ime Mihajlovića, možete Mihajlovića porediti sa nekim ruskim piscima, čiji je na kraju krajeva po nekim tumačenjima đak.
kada pominjete Selimovića, možete ga recimo porediti sa nekim savremenim američkim piscima i po onome za što često smatramo da je retko kod američkih pisaca, neuki kakvi smo, dakle po toplini, po nekom neposrednom osjećaju, po na kraju krajeva to je želji da se propagira ono što je dobro u čoveku, ne da se propagira, već da se o tome govori i piše, jer Selimović je govorio, zlo ne treba dokazivati, ono je sve prisutno, tu je, ono što je dobro treba dokazivati, u to ljudi teško veruju. A kada govorimo o Crnjanskom, to je stvarno zapanjujuće. Njegova rečenica, što je možda za pisca najvažnije za početak, da nađe svoju rečenicu, njegova rečenica je prvoklasna. To nije obična rečenica, to čak nije ni epska, romaneskna rečenica romana. To je rečenica poezije, ali nije samo to. To je u onom najzanosnijem, najvišem smislu izuzetno, izuzetno originalna rečenica. Izuzetno autohtona. Crnjanski je, dakle, kao dečak provodio svoju mladost u Čongradu, onda u Temišvaru, gde je završio 4 razreda osnovne škole. Ako vas put nanese u Temišvar, onda tamo u Srpskom parohijskom domu, pored crkve, ima jedno dvorište i u dvorištu je bista Miloša Crnjanskog. Identično poprsi je onom koje se nalazi na Kalemegdanu. Dakle, to je isti odlivak od istog autora i piše na tabli, u ovoj kući je Miloš Crnjanski učio do svog 4. razreda. I Crnjanski će sve tačke u kojima je boravio, mnogo je putovao, mnogo je sveta video, sve tačke će uspeti posle prelepo da transponuje u svoju književnost. Jesen i život bez smisla. Vučem se po kavanama. Proveo sam noć u zatvoru s nekim ciganima. Ujutru se zagledam u žuta, mokra drveta i pitam se gde je život? To je prva rečenica romana Dnevnik o Čarnojeviću. Roman Dnevnik o Čarnojeviću, to je prva knjiga, prvi roman koji je Crnjanski dao o jednom povratniku iz rata. To je roman gde vidimo njegovu rečenicu od koje se on posle neće odvojiti. Našao je rano, kao i Andrić, s tim što je i Andrić uporediv pisac, ako dozvolite. To je roman u kome čovek pokušava da shvati šta mu se dešava. Čovek jedne lirske melanholije, čovek tuge koju nosi i čovek koji ipak uspeo da donese glavu na ramenima iz rata. Roman je neobičan i može da posluži kao neki uvod u stvaralaštvo Crnjanskog onima koji ga nisu naročito mnogo čitali, jer tu čovek može da oseti atmosferu koja je karakteristična za ovog pisca, a što je možda drugi kvalitet, ne mora biti po redu, drugi veliki kvalitet njegove književnosti. Malo pisaca može da uhvati sveobuhvatnost i jednog čoveka, a kamoli jednog podneblja ili jednog naroda ili jednog dela sveta. Crnjanski je u svemu tome uspevao. Crnjanski je vrstan psiholog, Crnjanski je pisac izuzetno, izuzetno velike filozofske dubine, Crnjanski je pisac sjajnog humora. Znate, kada su pisci u pitanju, oni neretko preozbiljno shvate sebe. Ozbiljno je u redu, ponekad i preozbiljno. Pa se ne šale s nekim stvarima i tako drže neke svoje misli ili neka svoja dela visoko, da se u to ne dira. A Crnjanski pak se dosta umeo da šali i sa ljudima i sa sobom. Kada govori o Aleksi Šantiću, koga je poznavao, kada govori o Lazi Kostiću, kada govori o Bogdanu Popoviću, koji mu je bio profesor, on neretko sa jednom sjajnom ljudskom ironijom, sa jednim možda malom primesom sarkazma govori o svemu onome što u ljudima postoji, a što nije izuzetno, a što ljudima neretko sreću kvari. Kada je dakle završio osnovnu školu, Crnjanski upisuje školu fratara Piarista, vrlo obrazovan katolički red, iako Vignjatović je išao u sličnu školu, istina, u različitim mestima. I Crnjanski, to ne treba zaboraviti, biva oblikovan u jednoj vrlo moćnoj, jako intelektualnoj sredini, sredini koja je carevina. To je bio svet u kome ste mogli steći veliko obrazovanje, i ako niste Mađar, Nemac ili Austrijanac, i ako ste Slovak, Srbin, Čeh ili Hrvat, mogli ste u toj sredini steći obrazovanje i Crnjanski ga je stekao. Interesantno, nije bio dobar đak. Ali kada je njegov otac morao da putuje s ovog sveta, bio interesantan čovek njegov otac, on je obavio razgovor s njim, rekao mu da pazi majku, da malo bolje uči, i on je, kaže, otišao na svadbu mojih rođaka, tamo je plesao, igrao i nekoliko dana posle toga je preminuo. I ja sam, mislim da baš tada, ja sam tada odlučio da od sad budem među najboljima.
i bio sam. Censki bio dečak kada je pročitao Rat i mir za 24 časa. Nisam, kaže, mogao da se odvojim od te knjige. I njegova majka je tvrdila da usled toga može da nastupi slepilo. Njega je to toliko ponelo da on to uspeo da uradi. I po tome možda kasnije, kada sam nešto ovako pokušavao da složim stvari, po tome je taj kapacitet njegov zapanjujući. Recimo, kad posmatrate Branka Miljkovića, gotovo 60 godina kasnije, vi vidite da je to bio čovek koji je u ranoj mladosti imao ogroman kapacitet da primi u sebe tako veliko nešto klasično, što je teško primiti kada ste mladi. Veliko je, znate, i zahteva neko predznanje i na kraju krajeva sam taj čitalački kapacitet, ako životnog iskustva i nemate. Ter Crnjanski nastavlja sa školovanjem, on uoči Prvog svjetskog rata, dakle tu je već, da, možda da kažem za pesmu Sudba. Jedna njegova pesma, pretpostavljam da se može naći na internetu, imao je 15 godina kada je objavio. To je pesma o moru, brodu, buri, nema broda. I možete da primetite da je to svakako darovit klinac, ovako sad, iz te neke perspektive prošle. To je dečko od 15 godina koji piše jednu skladnu tročinku od pesme, koja je jednostavna, ali tačna u svemu. Tu se vidi obrazovanje, tu se vidi preciznost, tu se još ne vidi taj fantastičan duh koji je u našoj književnosti, mislim, taj lirski duh, taj osjećajni duh, da je on karakterističan osim za Crnjanskog, još za Kostića i za Branka Miljkovića. Ta vrsta, opet govorimo o talentu, jednog posebnog nadnaravnog talenta da se osjećanjima peva i priča, ali na način koji je opet potpuno zapanjujući originalan. Voleo bih da vam pročitam jedan detalj koji je, mislim, važan, da vam ovom prilikom pomenem još jedno ime koje je značajno za našu kulturu, takođe prilično prečutano zbog toga što je dobar deo života proveo u epohi u kojoj su vladali ljudi koji su sve one koji se ne slažu s njima smatrali neprijateljima ili gore. Kako je život neobičan i u tom smislu, jer danas kada govorimo o Crnjanskom, mi ćemo osmotriti evo i njegovo detinjstvo, ali i njegove zrele godine i njegov kraj. Kako neke stvari utiču na vas, a i da ne znate da utiču, i kako se neki susreti u ovom životu odigravaju tako da su stvarno možda ne toliko zapanjujući kad se odigraju, ali kada kasnije o njima govorite, mnogo kasnije, to ljudi mogu da pomisle da izmišljate ili da je to stvarno neverovatno, čudnovato. Hoću da kažem, reči o načinu koji upotrebljavate kada osjećate svet i kada o tim osjećanjima govorite ili pišete. Pisati je svakako teže, jer onaj koji piše zna da to što piše ostaje i da pre ili kasnije ono što mu u tom trenutku izgleda tačno, važno, lepo, interesantno, kasnije ne mora da bude. A Crnjanski raste. To što je napisao tada, sada nam se čini ne modernim, nego izvanredno modernim i klasičnim u isto vreme. Pa šta hoćemo više? Jedan njegov savremeni tumač kaže da je Crnjanski nadrastao kulturu koje je pripadao. To se može reći, verujem, i za Lazu Kostića. I njihova sudbina se podudara u nekim momentima, a pre svega u tome što ova sredina nije imala kapacitet da shvati kakva dva velikana je iznedrila, ili su oni možda ipak sami sebi bili preci. Ne sećam se ni godine, ni dana, ni sata u danu kada sam prvi i poslednji put video Lazu Kostića. Njemu je moglo biti blizu 70, meni oko 13. Išao sam s jednim drugom iz Novosadske gimnazije u šetnju oko Varadina, odakle se valjda on vraćao jer smo se sreli u Dunavskoj ulici. Bilo je leto, ulice prazne, on velik. Moj drug i ja smo ga pozdravili, ali on nas nije video. Podsmeh sudbine je osnovna pratnja života i rada Kostićeva, koja ga nije napustila ni posle smrti. Zar nije podsmeh sudbine i to da onaj dečak, koji je jedan jedini put prošao pored njega i s poštovanjem skinuo kapu, a on ne samo da mu nije pozdravio, nego ga nije ni pogledao, da mu taj nekadašnji dečak danas u njegovim godinama piše ovu apologiju i apoteozu. Crnjanski, koji je podignut u duhu nacionalnog patosa, koji je podignut u duhu nacionalne kulture, što je osjećanje koje je možda i jače kod ljudi koji žive, rastu, stvaraju se na granici. Crnjanski je mnogo voleo naš romantizam i Crnjanski je kroz svoje delo podigao jedan veliki spomenik, o tome se, kažem, sa rezervom može govoriti, ali ajde, neka bude i tako, on je podigao jedan veliki spomenik Kostiću, jer centralni motiv njegovog najvažnijeg romana, druge knjige Seoba, to je, po njegovim rečima, iako naravno motiva ima još,
Centralni motiv je motiv umrle, mrtve, drage, kao kod Kostića. Crvenski je bio 1914. godine, 28. juna i 29. i 30. u velikoj nevolji, kao i nemali broj Srba u Austro-Ugrskoj monarhiji. Naime, ubijen je Franz Ferdinand, vi znate, taj tragičan događaj se odigra u Sarajevu, i njega je možda od pritvora spasilo samo to što je izvanredno govorio mađarski. Njemu su u džepu našli neku maramu sa srpskim obeležjima, što je bio dovoljan dokaz da ga utamniče. Međutim, dobro je govorio mađarski i umjesto zatvora regrutovanje, i iz Bečkireka su ga poslali preko Šida da ide na Srbiju. Bio je kaplar, mogao je da podeli sudbinu Josipa Broza, koji je ušao u Srbiju i na ceru pucao na naše pretke. Crvenski se jako razboleo, kaže on u jednom trenutku, ne znam da li je to bila nekakva groznica, da li je to bila dizenterija, da li je to možda bila neka polumalarija, šta li, nisu, kaže, sve to ni neke pesničke stvari da ovde o njima pišem. Kaže, ja sam bio na ivici, skoro gotov, jedna žena iz Šida me primila kod sebe, negovala i ja sam ozdravio. Kada je ozdravio, poslali su ga na Galiciju da se sa Rusima bije, pošto je Crvenski bio građanin Austro-Ugrske monarhije. I mnogo docnije on opisuje te događaje iz tog stravičnog rata i kaže, jedna rečenica u tim njegovim komentarima, kaže, taj deo sveta gde smo ginuli, mnogo je bio lep, podsjećao me na našu Srbiju sa svim tim brdima i šumama i to mi je pomagalo da nekako ipak izdržim te gadosti. Sad, zanimljivo je, pazite to, apropo prostora i prirode koje je neizmerno voleo i osjećao, kako on kaže, ne samo našu Srbiju, to je razumljivo, on je čovjek prečanin, ali voli Srbiju, ali kaže našu Srbiju sa svim tim brdima i šumama, on ne kaže moju ravnu Vojvodinu, doduše taj predio i ne liči na Vojvodinu, nego on osjeća tu svoju brdovitu, šumsku, šumadijsku Srbiju kao svoju. I zaista je fenomenalno kada posmatrate pisce u tom smislu, recimo Karla Maja, nikada nije bio u Americi, kakvu je sliku Amerike dao. Kakvi su to ljudi i još više kakvi su to predeli. E pa Crnjanski do tada moguće je da je dolazi u Srbiju, ali ako čitate recimo drugu knjigu Seoba, vi ne možete da ne budete zapanjeni kada gledate predele koji se pojavljuju u sećanju Pavla Isakovića iz njegove matične domovine iz koje je kao dete izbegao gledajući svoju mrtvu majku. Kako su ga njegovi rođaci preneli u Austro-Ugrsku, da je porastao i postao kapetan, opasan tip. Pita ga jedna devojka u tom, kako bismo rekli, šarenom, postbaroknom vremenu, tog junaka Crnjanskog pita, a da li vi svirate neki instrument? A on kaže, nisu me učili da sviram instrumente, učili su me da čoveku otkinem glavu. Tako, surovo vreme. Nije naravno lik Pavla Isakovića, daleko je od samo te ratničke dimenzije, mnogo je više od toga, to je jedan od najlepših romantičarskih likova, a da nisu u romantizmu, ali o tome malo docnije. Žena me upozorava, kaže, nemoj nikada govoriš malo docnije, to uvek nagoveštava da će to trajati. Ja se mislim, pa nek traje, ja to tako dobro radim, pa to mora da traje. Šalim se, ali jeste opasno da znate kad su ovakve neke, pa kad vam kažu, o tome ćemo kasnije, a vi već kao uvek. Crnjanski se vraća iz rata u Austro-Ugarskom onom šinjelu i kaže, mogla se videti razlika u Beogradu, gde počinje da studira, upisuje filozofski fakultet, kaže, mogla se videti razlika nas koji smo došli iz rata i onih, kaže, koji su kao neka naša aristokratija došli iz Pariza, lepše odeveni, Pašićev sin, na primer. Crnjanski studira, ima fantastične profesore. Neki ljudi su rođeni za to, nisu rođeni za velike pisce i istraživače, iako su kod nas, nažalost, bili arbitri elegancije decenijama, tako, na primer, Bogdan Popović. I Bogdan Popović je video da je pred njim jedan neobičan čovek, jedan mlad, ali darovit čovek, i ponudio mu je Crnjanskom da mu bude asistent. Dobra stvar, mladi čovek, karijera, veća plata, fakultet. Crnjanski se malo mislio, onda je pitao Bogdana Popovića tih dana, imali su već malo manje formalan odnos, a kako to da u vašoj antologiji novije srpske lirike, kako to da je Laza Kostić zastupljen samo sa jednom pesmom? A Bogdan Popović mu rekao, pa znate, i on je kriv za to. A njegova krivica što on u literaturi nije bio malo lepše i bolje propraćen. Pazite, Laza Kostić nije bio u vremenu svog života, ni nakon smrti, ni decenijama, posle toga baš toliko veličanstven kakvim ga danas vidimo i znamo da jeste. Nije to bilo tako. A i zbog ljudi kao što su Skerlić,
ili Bogdan Popović. Šta je Skerlić govorio o Lazi Kostiću i kojim rečima? Pa to je zapanjujuće. U ovom Kašaninovom eseju isto ima. Da ne možete da verujete. Kakva greška? Zašto? Kaže Cimljanski, pa dobro, ali opet nije mi jasno. Mislim, Spomena Ruvarca je velika pesma, ali Santa Maria de la Salute je himna nad himnama. Zašto je nema? Jel, moguće je da je tamo neposredno pitao Bogdana Popovića, a Bogdan Popović kaže, znate šta, kaže, vraćamo se iz Karlovaca, Pavle i ja, Pavle rođeni brat Bogdanov, takođe značajno ime sredine i kulture tada, iz Novog Sada se vraćamo i kaže, u Karlovcima otvara se kupe i ja pogledam Laza Kostića. I ja kaže, otprilike, samo što nisam ustao da ga pozdravim, a on kaže, nas pogleda, sedne pored nas i do Beograda ne progovori. Zamislite, kaže, taj neuljudni čovek. I kaže, ja sam onda rešio, kad sledeći put budem pisao njemu, da malo pritisnem pero. I Crnjanski zapanjen. Kaže, nisam hteo da kažem mom profesoru zašto sam onako odbio, onako, poludiskretno, znate, ipak ne mogu, imam neke planove, da mu budem asistent. Crnjanski je imao još jedan zanimljiv sukob, imao mnogo sukoba. Crnjanski je bio kavgađija. Crnjanski je bio čovjek koji je znao da se pobije. Crnjanski je bio čovjek koji ima taj dvoboj o kome se ispredaju legende. Crnjanski je bio čovjek koji je bio ratoboran i kao čovjek, kao uličar gotovo, i kao vitez čak, i kao čovjek koji je bio ratnik, i kao čovjek koji je bio čovjek izrazitog neslaganja. Znate, što je možda i rezervisano za te izuzetne duhove, da se prosto ne slažu, čak ponekad i ekstremno, kada to i nije toliko potrebno. Imao je, pored tog veličanstvenog dara za književnost, ostvarenog dara, imao je i ogroman talenat da se zavađa. Šta me gledaš? I tako to, znate. Takav čovjek. Profesor Vulić je predavao antičku istoriju tada na Beogradskom univerzitetu. I kada je predavao antici, on je govorio i o antičkoj tragediji. Kaže u jednom trenutku, Euripid je prvi koji u antičku tragediju uvodi motiv čulne, strasne, telesne ljubavi. Kaže Crnjanski, ja se nisam slagao, ja sam smatrao da je Sofokle prvi i rekao sam to. A ovaj mu kaže, pa dobro Crnjanski, onda hoćete li napisati nešto o tome? Da, da, kažem, hoću, kaže, napišem. Na sledećem predavanju on dozvoli, ja čitam, on kaže, to je sjajno, profesor Vulić, to je fenomenalno što ste dali, to je genijalno. I oni izlaze s predavanja, mislim da je Ksenija Anastasijević, drugarica Crnjanskog, prevodilac, izlazi i ona mu kaže, to ćete Crnjanski skupo platiti. I kaže, na ispitu iz antičke istorije, mene profesor pita, komisija, profesor Vulić me pita, prvo pitanje, recite nam kolega, pod kojim uglom su se sekle ulice u šestom sloju Troje? I kaže, Crnjanski zaključuje, kaže, ta mržnja staraca na mlade, ponekad je stvarno smešna. Crnjanski je bio čovek koji je živo prošao kroz istoriju naše književnosti. Tu je Anica Savić Rebac, koji je posvetio jednu pesmu u toj svoj poznatoj zbirci Lirika i take. Bio još student, mlad čovek, kada je objavio Liriku i take, to je planulo. Ta zbirka je prodata u, ne znam, 3-4 hiljade primeraka, pa onda njegov izdavač se polakomio, pa isto hteo da ponovi sa dnevnikom u Čarneviću, ali se nije baš toliko dobro prodavao dnevnik. I u toj svojoj zbirci, u kojoj on pokazuje već da je on izuzetno modern pisac, on je u tom trenutku tako i blizak socijalističkim idejama i čovek koji eksperimentiše s jezikom, kritički posmatra neke naše mitove, tako. Izašao čovek iz rata, znate, preispituje se. Jedna od tih pesama je posvećena Anici Savić Rebac, koja je takođe značajno ime naše kulture, pisac takođe, žena, prevodilac. I njen otac, jedan stariji gospodin, se strašno naljutio. U toj pesmi su neki kentauri, neke gole žene i on je rekao, poručio Crnjanskom da će ga prebiti kišobranom kad ga vidi. I izložba Petra Dobrovića, veliki slikar, prijatelj Crnjanskog, mladi su još. Kaže Dobrović, ti ćeš da mi otvoriš izložbu, kaže Crnjanski, da, napiše tekst, Dobrović čita, o, sjajno. Međutim, Crnjanski čuje da će ovaj starac da dođe tu. I Dobrović se smeje, ne, on, ne, ne, moraš ti da otvoriš, moraš da otvoriš. Kaže Crnjanski, dobro, i kaže, ja dođem, pozdravim prisutne, kad vidim, prvi red se probije, jedan čovek drži kišobran, kaže, ne može da me pogleda koliko sam umrzak. I ja tu, kaže, smandrljam dve, tri rečenice, kažem nešto o koloru, kažem nešto o utici Španaca i pobegnem na zadnja vrata. Vitez, jel, ne može da se bije sa starijim čovekom, to je tako bilo.
Ubrzo ću uslediti taj antologijski dvoboj sa Tadijom Sondermajerom. Crnjanski je bio član aerokluba. U to vreme, kao i danas, ta profesija je s jedne strane najlepa, veličanstvena, letiš nebom, ali opasna je bila. Ginuli su piloti tada mnogo više nego danas. Su bili hrabri ljudi, nedvosmisleno. Prvi rat je označio, zapravo i pre prvog rata, avijacija već počinje da egzistira kao rod, kao važan faktor u ratovanju. I Crnjanski u aeroklubu mitinguje, neretko drži glavnu reč, on je čak u nekom upravnom odboru. Ne zna se tačno oko čega se zamerio sa Tadijom Sondermajerom. Govori se nešto i o njegovoj ženi, Vidi Ružić, da je tih godina se i oženio, relativno mlad, imao je 26-27 godina, da je navodno Tadija nju pogledao, ali ja mislim da su to sve bili izgovori. I budući da je bio kavgađija, budući da je na svaki izazov hteo da odgovori, ja mislim da je inicirao on taj duel, tu svađu, ispada da je Tadija njega izazvao. Oni su otišli u blizinu Vršca, jer u tom trenutku zakoni kraljevine još nisu jednako važili svuda. Dogovorili su se da u slučaju ishoda duela da to bude ranjavanje, recimo, ili smrt, da kažu da je bilo u dvoboju. Sačuvan je zapisnik tog dvoboja. Svedoci Crnjanskog bili su Dušan Matić, koji je jedan značajan pesnik naše književnosti, tog modernističkog perioda, i Branko Gavela, pozorišni reditelj. Ne znam ko su bili Sondermajerovi svedoci, dvojica, sekundanti, mislim oficiri. I dogovor je bio da ipak budu pištolji, govorilo se i o sabljama, i oni su održali dvoboj, zaista, neko brdo. Bilo je nekoliko koraka i onda komanda okreći se i pucaj. Stari pištolji, mislim da su to bili pištolji koji su pripadali porodici Dunđerski. Dakle, ne Colt, ne automatsko oružje, nije automatsko oružje za dvoboj. Crnjanski se okreće na komandu, puca i promašuje. Tadija Sondermajer, pošto bili stari pištolji i pored obarača je bio još neki dodatak, pokušava da povuče oruđe, ne ide mu, i on u jednom trenutku kaže otprilike: dobro, nema veze. Dvoboj je okončan, čast sviju je zadovoljena. Crnjanski nekoliko dana posle dvoboja cepti. Eto, ni metak nije hteo na mene da potroši. Je bio spreman da pogine, da istera svoje. I zaista, tih 20-ih godina njegov život se grana u nekoliko pravaca. Predaje prvo u gimnaziji u Pančevu, gde mu, zamislite, neki direktor mu daje da predaje fizičku. Nema osjećaj uopšte. Nema ništa loše predavati fizičku. Nije to loša stvar po sebi, ali ovaj čovjek bi mogao možda da predaje nešto drugo. Crnjanski u to vreme već govori, ili se bar služi, govori četiri jezika, služi se sa još četiri. Crnjanski zna književnost. Crnjanski već objavljuje, ima ime u literarnim krugovima Beograda. Kasnije prelazi u četvrtu Beogradsku gimnaziju, gde će mu blizak prijatelj i saradnik, kolega, profesor biti Momčilo Nastasijević. Nakon toga ulazi u diplomatiju i taj njegov rad u diplomatiji je izuzetno zanimljiv, čemu će on ostaviti svedočanstvo. Ja ponekad volim da kažem da smo mi imali jednu izvanrednu diplomatsku književnost. Rastko Petrović, Jovan Dučić, Ivo Andrić, Miloš Crnjanski, našlo bi ih se još nekoliko. Rakić, sve bili ljudi od velikih diplomatskih karijera i veliki umetnici. Crnjanski u diplomatiji jedno vreme bio i pod, kako da kažem, ajde, patronatom Milana Stojadinovića. Stalno je kuburio s novcem Crnjanski i onda je, ima to u njegovoj prepisci, stalno mu je ta plata nekako mala, nešto toga nije dovoljno, bori se da zaradi više. I u jednom trenutku mu kažem Milanu Stojadinoviću: znate šta, evo, ja sam u vašoj službi već dosta, ja mislim malo bi ova plata mogla da se poveća. A Milan Stojadinović mu kaže: znate šta, gospodine Crnjanski, postoje dve vrste ljudi, oni koje plaćam i oni koje cenim. Vas izuzetno cenim. Opasan tip. Otišu u Francusku jednom, pa darovali su mu novi automobil, Renault, neki, znate, ono, kao vlada vladi kada daruje. Znate to, gledajte to u vestima već, Kina, Indija i to. I ovi mu daju nekog Renaulta novog, on kaže: znate, kod nas je običaj da se da para, jedan dinar, naša valuta, tako kad se neki poklon, pa ću ja sada vama dati. Kaže: nemam dinar, imam dva. Da, dva, ovom Francuzu. Ovaj kaže: pa ja nemam da vam vratim dinar. Kaže: ništa zato, dajte mi još jedan automobil. Ja, Stojadinović bio opasan čovjek. I o njemu je Crnjanski pisao i istorijat njihovih odnosa je zanimljiv, ali možda je zanimljiviji odnos Crnjanskog i Iva Andrića, možda je najzanimljiviji odnos Crnjanskog i njegove supruge Vide Ružić. Oni su se uzeli 21. godine, otac Vide Ružić je bio
mislim, bibliotekar njegovog kraljevskog visočanstva, kralja Petra, ako se ne varam, svakako vezan za dinastiju Karađorđević, a brat Vide Ružić bio je fudbaler. I kad su Crnjanskog hteli da najede docnije, kad su objavljene seobe, jer Zlatojevske seobe kad su objavljene, to je bio događaj, to je ipak bila jedna knjiga, tek će se kasnije shvatiti kolika, ali u tom vremenu on je dobio nagradu Srpske kraljevske akademije, to je postao pisac od ranga. I onda kad su hteli da najede Crnjanskog, onda su govorili, ha, evo ga, zet fudbalera Ružića. Ali i Crnjanski sam, koji je bio izuzetno, izuzetno fizički spreman čovek, sjajan plivač, bokser, talentovan bokser, jedan od trenera, ko je tu još bio, ne mogu da setim, on kaže, svi su daroviti, ali ovo je najbolje. Valjda taj kočoperni, graničarski, nešto, ne znam. Pazite kakva darovitost. Darovit za boks. Međutim, bio je darovit i za druge vrste sportova, obožavao je fudbal. Pomogao je, to je zanimljivo reći, pomogao je nogometnom klubu Rijeka u ono vreme još da dobiju onaj neki posjed oko Kantride, jer je neki Mađar bio, opet mađarski, što je dobro znati jezik, je bio u ingerenciji da o tome odlučuje, pa mu je Crnjanski prišao i uspeo da ga uveri da treba to dati Riječanima. Taj deo njegovog života koji je proveo u Rijeci i koji je proveo u Beču na eksportnoj akademiji, to je sve zanimljivo, ali o tome docnije, šalim se, nećemo o tome više pričati. On je u Beogradu rekao jednom prilikom, baš apropo seoba, znate, kad su objavljene, rekao je, mnogo bi mi bilo draže da zaigram fudbal za Jugoslaviju, nego ma kakav uspeh da postigne ova moja knjiga. Fudbal je velika strast. I mora se reći, i Crnjanski i Andrić su mnogo volili fudbal. Andrić je imao člansku karticu fudbalskog kluba, dobro, Crvena zvezda, ne znam koji broj, neka od tipa 0-0, pa neki treći, četvrti. Volio je fudbal jako. I Mihić je volio fudbal i toliki ljudi, velika strast taj fudbal. Crnjanski ga je, kažem, uspešno igrao, eto, imao taj san da zaigra za Jugoslaviju, koja je tada bila ekvivalent ovim našim sada moćnim klubovima, jel? Koliko toliko. U to vreme, dakle, to su već 30. godine, Crnjanskom je 36-7 godina, u njemu sazreva velika misao o seobama. On je objavio seobe i kaže, hoću da objavim jednu knjigu o seobi Srba iz sredine 18. veka. Oni su pod vladavinom Marije Terezije, ali zbog prozelitizma, zbog nasilnog unijaćenja, zbog privilegija koje su im obećali, a nikad im ne daju, zbog toga što gidu godinama za taj krst, a varaju ih ti koji nose taj krst, katolici, jel? Kaže, hoću da napišem veliku knjigu o seobi naših ljudi u Rusiju. To se istorijski odigralo sredinom 18. veka i on je koristio memoare srpskog oficira Simeona Piščevića, koji je prva generacija, koji je bio taj čovek koji se s porodicom ocelio. Preteruju, govore o stotinak hiljada, ja mislim da je to bilo 5-6 hiljada duša, oficiri, porodice, posluga, vojnici koji su se zaista preselili u krajeve oko Kijeva, Mirgoroda, oko Donbasa. Oni su se vrlo brzo asimilovali, rusifikovali, ostali su međutim toponimi naših mesta. Naša Morava tamo ima, znate, ima neka Tisa, šta ima. Ostala su imena reka i ostao je neki običaj, ja mislim baš slava, ali nisam siguran, kod tih ljudi, naših potomaka njihovih. Pa ste sad, kaže, hoću da napišem taj roman, onda hoću da napišem roman o prvom srpskom ustanku, to će biti treća knjiga seoba, pa zatim četvrta knjiga će biti 1840, ne, četvrta knjiga će biti izgon kneza Miloša i kneza Mihajla iz Srbije, njihov izgonički period, pa kaže, sledeća će biti revolucija 1848, mi u njoj, i posle toga, kaže, hoću da napišem knjigu o tome kako se vraćamo 1878. ovi Srbi koji su otputovali 100 i nešto godina pre toga, vraćaju se s ruskim dobrovoljcima da konačno oslobode Srbiju od Turaka. Grandiozna zamisao. Pisci, i to treba reći, nemaju svi tu sreću, i o tome Crnjanski govori, to možete da slušate i bilo bi lepo, jedna tonska beleška, nemaju svi tu sreću da ostvare sve što su zamislili. Seobe su, kaže, ostaci 6 knjiga koje sam hteo, a da napišem nisam mogao.
Ali opet kad stojimo pred seobama, naročito pred drugom knjigom seoba, mi ne možemo da stojimo, a da nismo zadivljeni. Crvenski, opet istini za volju treba reći, nije pisac koji se lako čita. Ja moram da kažem, evo kratko ću o tome, moje iskustvo je bilo, ja nisam Crvenskog voleo kao dečak, bio sam u trećem razredu gimnazije, već se govorilo o tome, otapalo se, počele su 90. Nije sve moralo da bude Dobrica Ćosić ili, ne daj Bože, Radovan Zogović. Govorilo se već mnogo o tome da vratili su ga u lektiru. Ja sam čitao taj roman, on je bio kao radnja zanimljiva, ali svi ti opisi, ta rečenica o kojoj sam malo pregovorio, te baruštine, ta atmosfera, taj rat, ta nesreća, nije se to meni dopalo. Nisam osjećao to. E, srećom, na studijama imao sam nekoliko dobrih profesora, pa sam onda počeo da čitam te memoare Piščevićeve, pa seobe i pomislio sam, pa dobro, nije ovo loše. Imao sam već 25-6 godina, kada sam prvi put temeljno pročitao drugu knjigu seoba i bio sam zapanjen. Sećam se gde sam sedeo. Sećam se mesta u stanu u kome sam tada živeo, gde sam sedeo. Držao sam knjigu i razmišljao, non plus ultra, nema od ovoga ništa bolje. I imao sam zadovoljstvo veliku i priliku da i van ove naše zemlje na nekoliko mesta govorim. Uvek bih apostrofirao Crnjansko kao ključ, kao značajnu vrednost. Rusima sam govorio u Moskvi u novembru prošle godine, vi imate velike pisce, svakako neuporedive, ali i mi imamo jednog takvog, a on je dao knjigu o vama kako vaš pisac može biti nije dao. To je roman o Londonu. Crnjanski je imao taj nadljudski kapacitet da ne bude samo glas svog naroda, ali uvek i u svemu bio jedan lep, čudesan, veličanstven, ponekad pomalo i podsmešljiv u svemu tome, glas svog naroda. Crvenski je fantastično poznavao, verovatno zato što je rastao u takvoj jednoj multinacionalnoj sredini, fantastično je poznavao Nemce i njihov mentalitet, Mađare, poznavao je Ruse odlično, poznavao je Engleze. Da, može se reći, on je u Engleskoj proveo jedan strašan period života, emigraciju, ali ja mislim da je bilo, kao što znate, mnogo emigranata. Nisu svi emigranti pisci. A Crnjanski je apsolutno, apsolutno naš najjači i emigrantski pisac, ako ta kategorija može da postoji. On je 30. godina mnogo putovao. Zanimljivi su njegovi putopisi, on je radio kao dopisnik politike. Zanimljivi su njegovi kontakti s ljudima, o tome danas možemo da saznajemo i čitamo mnogo iz velike zaostavštine. Crnjanski ima zadužbinu, postoji i nagrada Miloš Crnjanski, međutim, ta zadužbina bi trebalo, verujem, da bude na nekom lepšem mestu nego što se nalazi. Međutim, ljudi koji se danas bave Crnjanskim i njegovim legatom, a tu pre svih mislim na profesora Mila Lompara, doktora profesora Lompara, to rade izuzetno. Crnjanski ipak malo po malo dobija mesto koje je ne samo prvo, nego i važno. Ipak, to bih također hteo da naglasim, ne verujem da Crnjanski treba da bude u lektiri u osnovnoj školi nikako, ani u srednjoj. Verujem, to je moje mišljenje, da bi Crnjanski trebalo da se obrađuje na nizu časova u srednjoj školi, i to ne samo u jednoj godini, kroz odlomke druge knjige seoba. To je i moje iskustvo, jer sam čitao odlomke druge knjige seoba svojim đacima i nailazio sam gotovo uvek na nepodeljenih 60-ak ušiju i jednako toliko očiju. Osetiš kad je nešto dobro što imaš da daš ljudima, a Crnjanski je najbolje što mogu dati kada je naša književnost u pitanju. Roman o Londonu, taj roman njegovog egzila, je roman o jednom ruskom knezu, emigrantu, u posebno zanimljivom periodu. Dakle, to nije onaj prvi talas emigracije posle oktobarske revolucije, kada je 2 miliona ljudi napustilo Rusiju. To je posle Drugog svetskog rata, kada je izgledalo da... Ne izgledalo, nego su Rusi pobedili, Sovjeti su pobedili. I sad šta da rade ti emigranti? Sa svom onom svojom, možda i opravdanom mržnjom prema tom jezivom komunističkom svetu. I to je roman i o tome, to je roman o ruskoj zajednici, to je roman o Londonu, to je roman o Englezima, to je roman o svakom emigrantu. To je crna, teška knjiga. Nisu sa previše optimizma ni Dnevnik o Čarinojeviću, ni Seobe. To nisu knjige u kojima dominira nekakav vedar ton, iako ga ima. Crnjanski je bio čovek sa izuzetnim smislom za humor, opet originalni. Roman o Londonu je najtragičnija knjiga njegove književnosti i danas kada se o njoj pišu studije, izaći će uskoro jedna koju jedva čekam da pročitam, njoj zaista ima i po nešto što je gotovo pa proročanski u odnosu na ovu
najnoviju, veliku, tešku nesreću, govorim o ovoj emigrantskoj krizi. Ima nekoliko mesta u tom romanu te tačke su gotovo pa proročke. Ipak, ja bih se vratio svom omiljenom romanu, svakako jednom od najlepših i najvećih romana svetske književnosti. Postoji jedna priča ovde, možda bolje da parafraziram, označio sam neke stvari, o tim ljudima koji su nosili svoj ideal, ideal Kosova, ideal cara Lazara, koji su se tukli za Austro-Ugarsku monarhiju, najviše su volili kad su se klali s Turcima da se vrate, ali su se tukli u Evropi i sa Prajsima i sa Niderlanđanima i sa Francezima, i kada su shvatili da su prevareni, jel to je i istorija i književnost, oni odlaze u Rusiju. I nosili su taj san o Rusiji kao nešto izvanredno. Crnjanski je bio jako slab na Ruse, obožavao je Ruse kao i mnogi od nas, ali ipak to obožavanje nije prelazilo u ono hvaljenje bez ikakvog osnova. I on je jedan od onih, možda bi se smelo tako reći, za koje je vezana ona rečenica. Znate onaj film Tri karte za Hollywood? To možda nije najbolji film na svetu, ali ima ta rečenica koja govori o tom nekom fantastičnom osjećanju koje može čoveka da nosi ceo život kada su u zatvoru njih dvojica, ovo jedan je proamerički, ovo je proruski, onda mu ovaj proamerički kaže, pa ja u Americi živim, ti u Rusiji ništa ne znaš, kakva tvoja Rusija? A ovaj gleda, Mata Živinović, pokojni ga igra, tamo gleda u beska i kaže, ja Rusiju sanjam svake noći. Šta možeš da uradiš čoveku koji sanja Rusiju svake noći? Šta možeš tom čoveku? Ne možeš da slomiš tog čoveka nikako. Istina, on sanja sovjetsku Rusiju, ali na stranu to. Ti ljudi, ti naši prečani su, ti srpski šajkaši, graničari, oni su u Rusiji, sigurno je, tada videli moćnu pravoslavnu slovensku zaštitnicu i hteli su, ako već Austrijanci neće, da odu tamo, da se sprijatelje s Rusima, možda da dobiju čin više, nije im to toliko bilo važno, da s Rusima odu da oslobađaju Kosovo. I kada su došli tamo, tako biva u životu, znate, kada iz daleka gledate nekog u koga ste zaljubljeni, pa kad priđete, ono, nije baš uvek možda to sve tako kako je izgledalo. Oni dolaze tamo i ti njegovi bratenci, rođaci Pavla Isakovića, glavnog junaka, to je više od našeg Odiseja, to je fenomenalan lik. Oni se nekako i uspevaju da uklope, a Pavle teško, jer Pavle, možda pomalo i nalik na Crnjanskog, Pavle ne može da se složi kad mu nije do slaganja. Mora on svoje da istera. Tu je jedan veliki ruski general Kostjurin, kome se taj Isaković dopao. On želi da mu otvori vrata, želi da ga malo pogura u službi, ali ovaj u jednom trenutku, jer je čuo da je legendarni Jovan Tekelija to jednom rekao, kada ga pita da li govori ruski, on kaže, samo serbski znam, odsujete svoje. Ali tu nije kraj. On onda počinje da ulazi u jednu raspravu sa generalom Kostjurinom oko oružja, oko načina punjenja pištolja i pucanja, korišćenja pištolja u tim brzim prepadima. Onda ga ovaj kaže, pa dobro, kad ste tako, vidim svakakva ste znanja doneli, treba vas saslušati, a ovi već učutkuju Pavla, oni, znate oni što uvek vole da su uzmoćne, pa kao, čuti, evo, pusti, sad će predsednik na spavanje, pusti, ovaj neće, ovaj je drugačiji. I nije on takav samo zato što je on kavgađuje i što je sujete, nego zato što ga boli ga mnogo toga, on je izgubio na porođaju ženu koju je mnogo voleo, fantastična ljubavna priča, i dete, i on nosi tu svoju tragediju sa sobom i san mu je da da ode s Rusima dole, da pogine, slobode Kosovo. To je još jedino što ga drži. Hoće da ode u Rusiju. I on to isteruje na način koji je, prostite na izrazu, isteruje, koji je fenomenalan. Prvi deo druge knjige Seoba, vidite šta je sve čovek morao da uradi da bi u tome uspeo. Ja sad prepričavam malo radnju romana, ali ne može se bez toga. I što bi rekao onaj junak Marajevog romana, možda ja to malo opširnije pričam, ali jedino se iz opširnog može shvatiti suština. I sad, posle svih tih događaja, to su neke od najlepših stranica romana, kažem ovaj general Kostjurin, hajde malo da vi uzmete konja, pa da nam pokažete na egzerciru ovde, kako vi to jašete. A tu ima nekoliko prepreka, znate, ima nekih koje su pak rov, neka trava, nešto, pa onda sve veće i veće i na kraju imate grob i zid. Zid je, grob je neki jezivi jarak s nekim šiljcima, a ovaj poslednji zid je nešto, otprilike kao, oko 2 metra zid i više. I dobar konjanik. Može da preskoči te prepreke. Samo uglavnom polome noge ponekad i nešto drugo i konjima i sebi. I ta scena kada Pavle bira konja, kako ga bira, jer on konjički oficir, husarski, kada on šapuće tom konju, kada on kreće
na tom egzerciru, atmosfera u publici, morate da pročitate drugu knjigu Seobu. To je fenomenalno, ali posle toga, on opet dolazi u jednu situaciju, Kosturin je manje više zadovoljan, i ovaj ga pita, dobro, ovo je sve tako lepo, ali mogu da ću da vas pitam, kao oficira niže po činu, kako biste vi postupili da sad na vas, vi ste sa svojim konjanicima, sa eskadronom, da krene pešadija s bajonetima, bliska je, blizu je, šta biste učinili? Koja bi bila komanda? Jer u ruskoj vojsci današnja komanda je uvek bila ataka. Šta god da se desi, ima da napadaš. Forsiramo. I izgleda su tu doktrinu, nažalost, nosili i prenosili i dalje, znate već. I sad ovaj čovjek kaže, pa da, ja bih svakako bih flankirao, bih brzo, to bih, da, ali bih pre toga možda, komanda mora biti napad. Sakovića već to malčice nervira. On je prošao ratište i ratište, on je ozbiljan oficir. On se nadao da će s Rusima to sve biti ozbiljno. I bilo je, ima i tih stranica. On kaže, šta bi bilo da vas u tom trenutku s tom pešadijom sa strane napadne jedan manji eskadron, laki topovi? Pa kaže, onda bih poslao jedno... Ne! Komanda ima biti ataka! Kaže, dobro, dobro, a šta bi bilo da vas te dve... A ovamo, kaže, ide konjica, a sa leđa dva eskadrona. Šta bi bila komanda? Što bude komanda? Sada su svi utišali. A Isaković se oseti tako sam, kakav je bio, tako nekako tužan, tako nekako ne može da veruje šta mu se dešava. I onda tiho reče da bi komanda bila molitva. Komanda bi bila molitva. Da, možda nije mnogo smešno, smešno je u stvari. Pogotovo da kažeš nekom ko je viši po činu, tako, jer te stvarno stavlja u situaciju, pa kako da napadam, šta, ne preterujte, ali ovaj isteruje svoje. Izgleda u tom trenutku, jer se ovaj general naljutio, kako to crnski vešto radi, izgleda vam u tom trenutku, nije vam simpatičan taj ruski general, ali ispašće da će on, takav kakav je, nesimpatičan, možda malo staromodan, kasnije Pavlu spasiti glavu, jer on ipak, to crnski pažljivo gradi, sa svojim velikim životnim iskustvom, i ipak, to je ipak čovek koji voli ljude, on će u jednom prelomnom trenutku za sudbinu Isakovića kasnije shvatiti šta se desilo i bukvalno će mu spasiti glavu. Ono što je ipak najlepše u drugoj knjizi Seoba, to je ta čarolija i Crnjanski stvarno, ako podelimo pisce na velike umetnike i majstore i čarobnjake, Crnjanski spada u čarobnjake. Jer Pavle Isaković, to sam zaboravio da vam kažem, Pavle Isaković sanja da će se sresti sa ruskom caricom. Nema on problem sa autoritetom, ako je autoritet pravi. I on želi da je nekako sretne i da joj kaže koje muke je pretrpeo njegov narod i da je zamoli ako može, Rusiće naravno, carica, ko će ako ne carica, da pomogne tim Srbima, da se oni vrate, da sve to bude kako treba. I su oni došli da prose tu. Oni su došli da, kako su govorili u Nemačkoj, mit dem sabel, na sablju, da povrate svoje. I pred kraj druge knjige Seoba, glavni junak tog romana, Pavle Isaković, baš u Kijevu, izgleda srešće se sa ruskom imperatricom. Ali zapamtite ovo što sam vam rekao, ako taj roman budete čitali, on je malo opširniji, mora se čitati polako, Crnjanski je čarobnjak. Kako vas lagano uvodi u tu priču i kako vas graciozno i pesnički, i kroz ples, i kroz evo ovu prirodu, kako vas izvodi iz te priče. Zanimljivo je kako se okončava druga knjiga Seoba. Baš kroz prirodu. Pisano je o tome dosta, govoreno je o tome dosta, postoje rasprave koje su na nekom stručnijem nivou i one su takođe, mislim, zanimljive, ali postoje i neki detalji koji vas vezuju za pisce, a koji su, da tako kažem, eto negde lično vaši. Sećate se kad ste prvi put čitali Andrićeve pripovetke, kada ste se možda zaljubili uz neku pesmu, kada ste, ne mora to biti ni neki sad kao velika, može biti Džoni Štulić, kada ste prvi put čitali recimo stranice opet Turgenjeva, Ljeskova ili Dostojevskog, pa vam je to nešto značilo. A sećate se možda i nekog susreta sa ponekim piscem. Ima genijalna priča, možda sam o tome i govorio, kada veliki naš pesnik Steva Rajičković, star je već, ide Primorje, i neke dve gospođe. Izvinite, ste vi Stevan Rajičković? On se okreće i kaže, da. Pa Stevo,
pa Dara, Milena, pa mi smo tu školske drugarice, jao, ono, oduševljen. Oni se tu rukuju, pričaju, pa kako, pa gde je ovaj, gde je onaj, onda se rastaju, vidimo si, mi je pošlo 5 koraka. A ovo jedna kaže, čekaj bre Stevo, nisi te pitala, ti si bilo na neke pesme nešto pisao, bilo nešto od toga, šta je bilo s tim? Zanimljiva anegdota. A ja sam u Zemunsku gimnaziju došao pre 12 godina i tu sam počeo da između ostalo govorim o Crnjanskom, pa je važno. I onda sam saznao neverovatnu stvar, posle par godina, da je Crnjanski posle emigracije, to su već 60. godine, da je jedna od prvih ustanova koje je posjetio bila Zemunska gimnazija. To mi je bilo neverovatno, tekst je ostao o tome. I kada sam pročitao tekst, video sam sjajnu anegdotu. Je već bio starac, ali je imao taj svoj to. Nije došao, bilo je mnogo đaka, oni su verovatno dovedeni onako kako ih mi nekad dovodimo. Došao je gost, ugledni rukovodilac kogod, i onda dovedete odeljenje. Nisu ta deca čitala Crnjanskog, možda poneko, ali srećom bio je neko, velika stvar bila, ja mislim, da kaže važno je. I onda je Crnjanski govorio, Vida je bila pored njega, sva se onako nekako je bilo tužno, pa on smirivao, ajde Vido se, ajde, malo se smiri, ajde. I na kraju ga jedan momak pita, neki vispren, očigledno klinac, na kraju svega toga kaže, a šta vam je bilo najteže tamo kad ste bili to, izvan naše zemlje? 60. godine još, su drugovi Marko i Janko i Đido i ovaj i onaj živi, dobro Đido je malo skrajno. Znate, to je onako za neko dete, gimnazijalca, lepo. A ovaj kaže, pa najteže mi je bilo tamo što nisam imao zube, sad su mi namestili zube, pa mogu, i on kaže, a sad mogu ko kastanjetama ovako zubima, eto to mi je bilo najteže. Kao našali se, nasmeju se, kraj. I sad njemu u redovima đaci prinose knjigu da im potpiše. Pisci vole takve stvari, mislim, svi vole, jel? Ili većina, kao sad on. I on potpisuje knjige, a onda u jednom trenutku shvati da su to knjige iz fonda biblioteke, što isto nije... Kako da vam kažem, i iz ove perspektive, iz one perspektive, nije loše to. Ti dolazi, zašto da ne potpiše, to je onda dokument, to je lepo. Znate, ali Crnjanski misli da je to sve lično, da ta sva deca dolaze lično k njemu, on se iznervirao. I onda počeo knjigu za knjigom da posvećuje mojoj miloj, dragoj biblioteci u Zemunu. Mojoj lepoj, dragoj biblioteci u Zemunu, Miloš Crnjanski. Ja čitam tekst u kome je to opisano i razmišljam, pa čekaj, ti si neki istraživač, daj da vidimo. I krenem da prevrćem knjige. Nema. Tražim. I nađem tri. Evo jedna je ovde. Lepo je to videti, kažem, ostale su tri, eto mi ih čuvamo, ovom prilikom sam je pozajmio da vam donesem da je vidite. Tako, to je jedan mali trag, ali značajan, lep, često apostrofiramo to kada gosti dolaze u našu školu. Kada se Crnjanski vratio iz emigracije, taj put je jako zanimljiv. Znate, on se strašno mnogo zlopatio. U oči rata Dučić je otišao elegantno u Ameriku. Dučić je sudbina raširila krila. Dučiću, nema možda ni jednog našeg pesnika ili pisca da mu je sudbina bila tako naklonjena. Kaže Kašenin ovde, baš u jednom eseju, kaže, postoje ljudi, veliki broj ljudi ne zna šta hoće, a ogroman broj ne zna koliko može. Jovan Dučić je znao i šta hoće i koliko može. I dao je veliku poeziju, naročito pred kraj života, ali da ne pričam mnogo o Dučiću, Crnjanski i on su bili prijatelji, Crnjanski u tom govoru koji možete da čujete, on pominje Dučića, pa kaže, tu sad pričaju svašta da ga ja nisam voleo. Ne, mi smo bili prijatelji, jesu bili bliski prijatelji i Dučić je svakako sa svojim temperamentom i Andrić i sa svojim znanjem. Su ljudi koji su razumeli Crnjanskog, oni su znali, Andrić je znao to. Znate, Andrić je rekao jednom, ovaj je taj. Oni znaju to ljudi, znate. I takozvani ljudi sa, ajde da kažemo, s nekim tim boljim, većim, jačim osjećajem, pa i oni možda koji ga nemaju, vidi se to. Što je rekao jedan fudbaler Zvezde jednom, mi kad ostanemo u slačionici, to se sve zna, mi znamo kad se pogledamo u oči. Mi znamo to. Iako ja tog futbolera sad nešto baš ne volim mnogo, on je bio borben tip i to mi je poslužilo. Pomislio sam, to je tako. Čak i kad igram ovaj rekreativni futbol, ti znaš šta možeš, koliko i koliko onaj drugi može. A da ne govorim o drugim dometima i domenima ljudskog stvaralaštva. Crnjanski je, sad ja apostrofirao sam Dučića u tom smislu, Crnjanski nije imao naklonost fortune. Verovatno je najteži deo njegovog života mimo ratovanja bilo izgnanstvo, on je preko Lisabona dospio u London, 40. godina, rat, posle rata, budući da
Pa tako, svakakve ideje su bile kod njega, a uostalom engleska sredina nije, mora se i to reći sa potpunom jasnoćom i tačnošću, nije engleska sredina mnogo marila za pisce, ni za svoje, a kamo i za strane. On je ostao i tumarao, borio se da preživi u Engleskoj. Dalibor je apostrofirao jednom kako mu jedan Poljak prišao i rekao, teško živimo, crganski, kaže, pa evo možete da ću vam, uputit ću vas, prevedite to, pa... I onda je ovaj čovjek otišao, to preveo, sreli su se kasnije ovaj u odelu, bolje. Krenulo, kaže, jeste, preveo sam ono, kaže, crganski, pa lepo, baš, hvala. Kaže, nema na čemu, ali ja to, kaže, nikad ne bih mogao da radim. Crganski je mogao da napravi neke kompromise u životu, možda je na kraju i napravio kompromis kada se vratio, ali to je ipak bila sva sreća. Nisu ni svi ljudi u komunističkoj partiji bili naopaki. Tasa Mladenović je učestvovao u tome, još jedan čovjek iz ambasade. Oni su shvatili da bi bilo dobro i za njihov sistem, ali mislim da su oni ljudi koji su shvatili veličinu crnjanskog, oni su se borili da se crnjanskom omogući to i onda je, ja mislim, drug Marko na kraju to odobrio, lekar Ranković. Ima ta anegdota, posle su se nekoliko godina kad se Crnjanski vratio na primorju, drug lekar igra šah i pita Crnjanskog, šta mislite, čija je partija? A ovaj mu kaže, partija je svakako vaša. Jel? Ali ima i druga anegdota, ja sam u mladosti, ne znajući to, a nijanse su, ne možeš ni da znaš, ja sam se divio Pekiću i onda, kad se Crnjanski vratio, kad je došao u klub pisaca, tu se sjatilo društvo da ga pozdravi. Došao je Crnjanski. Onda su mu prilazili, udvarali se ovako, onako, onda mu je navodno prišao Pekić i rekao, gospodine Crnjanski, a ovaj već uplošen star, njega je UDBA pratila, znate. Nije mu bilo lako, on kaže, ja sam drug, nisam gospodin. A Pekić je rekao, ja sam i dalje gospodin. I ja to ispričam gospođi Pekić, večerali smo zajedno pre nekoliko godina, kao da istaknem kako je njen muž bio tvrdokoran isto, i jeste bio, robijaš, i Pekić je isto veliko ime naše književnosti, bez dalje. A ona kaže, pa nije, kaže, to toliko ni zabavno, možda ni smešno, možda je, kaže, tako bilo, ali znate, kaže, Crnjanski je mnogo teško živeo, njega su pratili, uostalom, i mi smo prošli taj život po inostranstvu. Nije joj se svidela ta anegdota, iako glorifikuje njenog muža, znate. Što govori nešto i o njoj, o njenom mužu i o Crnjanskom, svakako. Eto, i to treba reći. Čak i najhrabriji ponekad pokažu kukavičluk, kao što i kukavice ponekad imaju iskru onoga da su kočoperne. Tako biva u životu, to je groteska životna i ona postoji. Kažu da je Crnjanski, kada se vratio, došao na filološki fakultet, ja mislim da je bila sala heroja, 2500 ljudi, ovako, maturi, pisac, ulazi, aplauz 15 minuta, 15 minuta, on uživa, jel? Na kraju kaže, dobro, da nastavimo gde smo stali. 25 godina nije bio tu. Treba pomenuti i Vidu Ružić u emigraciji, kada je doživljavao teške trenutke, bio možda i na ivici suicida. Ona se mnogo, mnogo mučila, radila, pravila je lutke. Možete ih videti u legatu Crnjansku koji se nalazi u Narodnoj biblioteci. Mali je taj legat, ali je jako lep. Gore na spratu, iznad je velika čitaonica u Narodnoj gore, pa gore se popnete. Može se videti legat, predmeti, mašina, knjige, zapisi, sto, stolica, vidine lutke. Ona je pravila te neke lutke i onda ih prodavala i od toga su živeli. To je bio skroman, isposnički život. Crnjanski je, kao što veliki pisci uvek to imaju, on je u glavi imao nacrte, uspevao po nešto da uradi i onda se, kada se pred povratak iz emigracije, on je dao još nešto što je veličanstveno, dao je pesmu Lament nad Beogradom. Znate, kada jedan istraživač govori o odnosu Crnjanskog i Andrića, recimo, on kaže da je Crnjanski bolji u svemu, u svakom žanru od Andrića, osim u pripovedci. I stvarno, to je zapanjujuće. Kada pogledate Stražilovo, kada pogledate Sumatru, još nekoliko pesama, naročito Lament nad Beogradom, i kada pogledate Seobe, Roman o Londonu, Dnevnik o Čarneviću, ili Embahade, te memoarske spise, ili komentare uz liriku i take, vi ne možete čudom da se načudite da u jednom čoveku budu i Dostojevski i Dante. Lament nad Beogradom, to je pesma nad pesmama. Nema lepše himne koja je o Beogradu napisana nego li što je ta. A uspeo je, budući sujetan i samoljubiv, da ta pesma bude i spomenik njemu, njegovom osjećaju i odnosu spram života. Ne piše nigde on, ali tu su i Dobrović, tu je Sahara, tu je Lisboa,
tu su trešnje u Kini, tu je njegov Srem, tu je rat, tu je mir, tu su ljubavi, tu je prošlost, tu je staro, sve je tu, sve je tu. Ta pesma je, to je interesantno, Crvenski svu svoju veliku poeziju nikad ne stvara na mestu o kome govori. Lament nad Beogradom je napisana u Cowden Beachu, tako jedna recimo plaža na obali u Engleskoj, 56. godine, objavljena prvi put u Južnoj Africi. Stražilovo je napisao u Italiji, početkom 20. a Sumatru u jednoj hotelskoj sobi koji dalje postoji u Novom Sadu. On je ipak, i to je dobro reći, pred kraj života dobio ponešto od zasluga koje su mu pripadale. Jedan od najlepših događaja u istoriji naše kulture, a od ovih tribinskih, bio je u Domu sindikata, kada su u jednom danu govorili i pojavili se i Selimović, i Andrić, i Branko Ćopić, i Crnjanski, i Džadžić, koji je još bio, još dvojica, trojica velikana. Ćopić, da, Steva Rajčković, Dušan Matić, skoro sigurno Dušan Matić, Smorica, velikih su tu. Za reotkrivanje ili za pozicioniranje Crnjanskog tamo gde mu je mesto, dakle, među prvima prvi, jedan od najzaslužnijih bio je i Nikola Milošević, jedan sjajan istraživač, jedan darovit čovek, eseista. Ja sam poslednja generacija koja je Nikola Milošević predavao. Mi nam održava antičku istoriju, to jest Platona. Tako, ja se samo hvalim time. Nisam ja ni znao, ni umeo tada da ga pitam. Da sam znao i umeo, pitao bih ga. Onda svakako uz Miloševića Petar Džadžić, a u novije vreme Milo Lompar. I mislim da je gospođa Nataša Rajčević, valjda ne grešim, iz Novog Sada, na katedri Filološkog fakulteta. Su ljudi koji pišu, objavljuju i koji se staraju o tome da Crnjanski bude na poziciji koja mu pripada. Ja vas molim da ga čitate. Ako nešto danas nije valjalo u ovome što sam govorio, 1001% i do večnosti natrag, ništa Crnjanski nije kriv nego ja. A ako je valjalo, hvala vam, drago mi je što sam imao priliku da govorim pred vama. Ako imate neko pitanje, slobodno ga postavite, sem Dalibora, čekajte Dalibora, šalim vas, kažite slobodno. Ne izgledate umorni, možda ćemo, evo, ulazimo u drugi sad, mogu ja još govoriti? Pa ja bih još malo da proširim normalno na svoju Vodenicu. I hvala vam na tome što ste pomenuli to kako Crnjanski nije hteo da prevodi Kica i što i Nikola Milošević rekao, eto, Crnjanski je bio socijalno neprihvatljiv čovjek. Da. A malo pre smo mi pričali, a pre neki dan sam opet pričao sa ocem Petrom iz Tumana o tome. Vi ste rekli malo pre Crnjanskog da nije toliko hrišćanski pisac, ja opet mislim i verujem, želim da verujem da i jeste, jer čovjek koji dokuči toliko prirodu i toliko osjeti se kao deo prirode, on jeste, kao što ste vi rekli, poznavao i Ruse i Srbe, poznavao i sebe, ali opet je žudio za Hiperboreju, mesto gde nema ljudi, mesto gde je sve savršeno i čisto. I opet, ja verujem da duboko kogod je toliko zanesen i zaljubljen u prirodu, nemoguće da nije video Boga lično, jer kroz čoveka jeste, nama je zajednica potrebna da mi dođemo do Boga, ali čovjek je palo biće, priroda nikad u svom veku nije pala kao čovjek i nikad nije grešila. Priroda je bezgrešna. E sad bih ja voleo da tako kažemo nešto više i o tome. Šta je Crnjanski video u Hiperboreji i kako je živeti kao socijalno neprihvatljiv čovjek? Jedan dokumentarni film. Nije Bog zna šta. Ali ga sve jedno pogledajte. Zove se Intimno o književnosti. Tu možete da vidite Selimovića, Andrića, Pekića, Crnjanskog, Kiša, Tišmu. I u tom filmu na kraju o Crnjanskom govori Goran Petrović, opsada crkve Svetog Spasa, sitničarnica kod Srećne ruke, pisac iz Kraljeva, bibliotekar. I ja mislim da je dobro to što Goran piše, vreme neka kaže svoje, ali u tom filmu on izgovara jednu rečenicu i tako, ono kad kažemo kupio me, on se slika na spoljnom prstenu kupole hrama Svetog Save i kaže, nabraja ona poznata rečenica, beskreni plavi krug, a ima 1000 boljih crnjanski, rekao bih. I kaže, nebo zato što je to motiv njegov, nebo
zato što se o Crnjanskom ne bi smelo reći manje, a moglo bi se govoriti više. Crnjanski je bio inok, bio je od tih ljudi koji su možda i zbog dara upućeni na to da i prinudno budu sami. Da, on je čovek koji je voleo samoću i kada pogledate njegove junake i Rijepnina, kneza Rijepnina, i Pavla Isakovića, i Rajića, ne Čarnojevića, nego Rajića, to su sve samotnjaci. Ja ne bih govorio o Hiperboreji, jer o tome i ne znam dovoljno, ali kada budete dočitavali drugu knjigu Seoba, ako budete čitali, to je malo veći roman, ali to je to. To što ste sada rekli, to postoji na kraju. Taj opis prirode i jedne vrste nestanka čoveka u prirodi, to je takođe božanstveno. Iz nje izlazi i u nju odlazi. Ne mislim ja, kako da vam kažem, znate, kritika utvrdi neke činjenice. Nije Crnjanski nominalno hrišćanski pisac. On se sa kultom hrišćanstva ponekada ne poigrava, ali objašnjava ga i sa nekih drugih strana. Međutim, on za mene jeste hrišćanski pisac. To je ta vrsta tragizma i ta vrsta lepote, ona proishodi iz hrišćanstva. On je čovek koji je obrazovan u tom domenu i on je čovek koji je na kraju krajeva ipak, kogod bio modern, kogod bio buntovnik, kogod bio avangardni pisac, on je klasičan pisac, on je pisac tradicije. Nema kod njega, osim u lirici i take, nema kod njega nekog kasnije, kako sazreva, tradicija je uvek tu. I kako da vam kažem, čovek koji na takav način stvara tradiciju putujući kroz nju, to je i hrišćanski pisac. Ali pazite, tu se mora biti oprezan, jer nije njegova književnost hrišćanska onako kako je to recimo književnost Nušića, ili kako je to recimo književnost Grigorija Božovića, ili pominjali smo Anđelka Krstića, prosto nije. Znate, čak i Meša Selimović negde u tom osjećaju možda bliže. Međutim, to su sve kategorije sad u koje bismo mogli ići. Ne smeta, mislim, literaturi Crnjanskog to što on nije se, jel, da tako kažem, odredio spram toga deklarativno. Ali je što se naše tradicije tiče, on konstanta. Znate, kada biste nekom objašnjavali ko ste, šta ste i odakle ste, šta je ono što su vam bili preci, ne biste mogli bez hrišćanstva, ali mislim ne biste mogli ni bez Crnjanskog. To je toliko važan pisac. Treba to reći. Naravno, treba ga upoznati prvo, treba ga čitati, ali božanstveno je to. I to je velika sreća. Ja sam se ranije, ako dozvolite da još malo proširim, malo šalio, a nisam se ni šalio, da napravimo neku peticiju, skupimo 300-400.000 potpisa, šta je to, pa da odnesemo u Nobelov komitet. Evo, možda bi mogli ove godine, pošto nema Nobelovca, kažemo, evo, imamo mi jednog. Jes da je preminuo, ali u stvari i nije, na neki način. Ima kod Bulgakova, ona genijalna epizoda, kad ulaze oni pomoćnici u klub pisaca, pričao sam to, pa kažu, dobar dan, a ova tu neka bez veze administrativna radnica, ne zna ništa. Gde ćete vi? Pa kaže, idemo u klub pisaca. Kaže, pa imate članske karte? Pa šta, hoćete člansku kartu da mi potvrdimo da smo pisci? Ma vi, pa biste Dostojevskom tražili člansku kartu? Kaže, ova, Dostojevski je mrtav, a ovo jednih dvojica kaže, protestujem, Dostojevski je besmrtan. Evo, to su oni, nažalost, Satanailovi pomoćnici, Volandovi, ali hoću da kažem u tom smislu, to je dobro, znate, kad je Crnjanski u pitanju. Može, pre neki dan je bilo u večernjim novostima, to sam propratio, Draško Ređe piše, kako je 93. jedan pisac, značajan, uslovno rečeno, političar, bio i predsednik, 93. godina, 100 godina od rođenja Miloša Crnjanskog, i on izgovara na tribini, on, važan, kao, kaže, to je pisac bez veće misaone dubine. I dobro, evo, prošlo je od tada, 93. godina, koliko? Ćosić. I Ređe piše o tome. Jako je zanimljivo i to transponovanje o tome, možda neki drugi put, kako ga je veliki, opet, pa Saša Petrović, reditelj, kako je pismima umoljavao Crnjanskog da mu da dozvolu da ekranizuje drugu knjigu Seoba. Zanimljivo pratiti.
Cejanski je bio čovek samostalan, samosvojan. I evo za kraj, ako dozvolite, ne mora bude kraj, možda još. Zaključimo sa Lazom Kostićem, a mnogo tu ima mnogo u njihovim sudbinama ono što je i za Crnjanskog vezano. Svideće vam se ovo, sigurno. I važi ovo i za Crnjanskog, sad je ovo baš slobodno što govorim, ali je lepo, kaže. Malo čemu pisao, on uvek savladava materijal, iako uvek ne savladava sebe. Ja mislim da je Crnjanski savladava i sebe. Kao u svih pisaca iz velikih ravnica, u njemu ima nečeg rasipničkog i frenetičnog, opet važi za obojicu. Mera, trezvenost i zdrava pamet koje su mu tako uporno preporučivali protivnici, zaista nisu njegove vrline. Ali ne izgleda da su mera, trezvenost i zdrava pamet bile vrline i tako velikih umetnika kao što su na svetskom platnu Rembrandt, Beethoven i Dostojevski. Laza Kostić je izuzetan po nečemu drugom, po tome što nije dopuštao ničemu banalnom ni vulgarnom da podrije gospodsku mu ćud stenovitu. Govorilo se da je razbarušen i neuravnotežen. U istinu, njegove misli, poređenja i definicije, metafore njegove, jasne su, potpuno. Obratno od mnogih koji su pisali o njemu, Kostić nije brzopisac, ni ljubitelj improvizovanog suda. Od njegovog ukazivanja na dramsku interesantnost karaktera Gordaninog do napisane komedije proteklo je 15 godina, koliko i između njegove ljubavi spram Lenke Dunđerske i pesme o njoj. Za njega poezija i književnost nisu igra, kao što ni filozofija i nauka nisu zanat. Nema života mislima, kaže on negde, nema života mislima za koje se ne zalaže život. Zalažući život za sve što je radio i govorio, Kostić nije voleo srpski narod, već ideju srpskog naroda i nije se divio svom narodu u sadašnjosti, već u prošlosti, nije ga voleo onakvog kakav jeste, već kakav bi on želeo da bude njegov narod, lutajući od Novog Sada do Beča, pa od Pešte do Petrograda, pa od Petrograda do Cetinja i na kraju preko Novog Sada do Beograda i Beča, on se izrugan i nepotreban obreo kao muž bogate Spahinice, osaman u Palanci do Ganisu i mrtvog gordog, pošto je kao srednjovekovni vlastelin razdelio sve ženino i svoje imanje na zadužbine, šest bačkih belaca odneli na groblje. Nikad mu nisam bio na grobu i ne ide mi se. On nije znao ni gde da umre i bude pogreben, kao što nije znao ni gde da živi. Celog veka je tražio orbitu svog rada, tražio gnezdo, svoje društvo i pozornicu, svoj narod, ali te pozornice, tog društva, tog gnezda, tog naroda, za njega nije bilo. Mislio da će biti nečiji Eshil, da će biti nečiji Šekspir, Dante ili Goethe, a postoje u očima našeg sveta maniti Lazo, lakan, čudan i smešan okolini u kojoj je izazivao divljanje, pa čuđenje i najposle mržnje. Nije našao ni grob sebi, njegoš je na svom Lovćenu, istina prekopan, Branko Radičević na svom Stražilovu, Zmaj ovo u svojoj kamenici, samo je Laza Kostić pod smehom sudbine, na tuđem groblju u Somboru, sa kojim nije sličan ni po čemu. Nikad mu nisam bio na grobu i ne ide mi se. On nije samo umro sam, nego je i sam živeo, leteo je po svemiru, po sveširu. I sretajući putem Danta, Tasa, Kalidasa, slušao u svom ponosnom letu armoniju sfera. Boga nije video. Tek kad mu je sve otišlo u grobnicu nepovrata, kad ni u šta nije verovao i ničemu se nadao, ugledao je u svom mraku veliku svetlost, ljubav, od koje je neočekivano i zauvek postao srećan, čovek i pesnik tragičnog života između sna i jave. I kod Crnjanskog ima to, čitao sam vam esej Kašaninov, Kašanin je veliki pisac, daroviti esejista, pa eto, neka ovaj naš skup onda bude posvećen Kašaninu, Kostiću i najviše 125-godišnjici od rođenja Miloša Crnjanskog. Hvala. Jako ste lepo slušali. Boško, hvala još jednom na izdvojenom vremenu, hvala što ste ovde sa nama, hvala eto na tome što i vi istrajavate
uprkos ovom vremenu u kome živimo. I eto, još jednom da najavimo to neko buduće predavanje gdje bih voleo da eto, pričamo malo o buntu, ali o tom buntu kada se za reč gubila glava, kada se gubio ne samo posao, već se išlo i na robiju i kada su ljudi stajali za svoje reči, a ne krili se iza Facebook profila. Da, makar da se kaže, ja ne mogu, budući da nisam neki ovaj, mene su učili da sviram i da čitam, nisu me učili ovo da otkidam glave, ovaj, nisam nešto naročito hrabar, pa ne bih drugima da preporučujem, ali kažem ponekad, stvarno kažem ponekad, kažem i mom direktoru Bjelanoviću, čak se usudim i mojoj ženi da odgovorim nekad. Usudim se ponekad, bar da, treba čovjek nekad bar da, to može čovjek. Ne mora možda, ne sme čovjek da izgubi posao nekad ili ne sme da o glavi da ne govori. Nije hrabrost jednako raspoređena. Može bar da kaže, može bar da se potrudi, pa u tom smislu je dragoceno i ovo što vi radite. I hvala vama na podršci, na svakom vidu podrške. Evo, sajam je za nekoliko, za dve nedelje praktično. Dođite, eto, bit će knjiga, bit će priča, bit će rakije izvanredne, nemojte voziti na sajam, znači, nego autobusom lepo i da se i tamo vidimo i to je veliki događaj i tako. Mi ne trčimo brzo. Mi želimo da stignemo daleko. Naš imperativ nije pobjeda pojedinca, nego bolja zajednica. Mi ne želimo da preteknemo tebe, već da prevaziđemo sebe. Naši rezultati ne ukazuju da smo bolji, nego da možeš i ti. Možeš i ti.